Я где-то. Šta? To je to. Usro se, jel? Znao sam te. Znao sam da nećeš da shvatiš poentu. Kakvu poentu? Bukvalno ti je film sve vreme u učionici, ide ka nečemu i ti odlučiš da... Da mu doda malo šmeka, da. Ma klasično zavrzlan. Malo šmeka. A bukvalno ti se lik usere u kadru. Bukvalno nema nikakvog smisla. Je, ja odlučujem šta ima smisla, šta ne. Naši gledalci očekuju da se profesor na njih ljuti zbog Sandre, ali ne. Naš glavni junak odlazi do toaleta i... I usere se. Nije ovo po istinitoj priči, ti si pre neki dan otišao do WC-a pod istim ovakvim okolnostima i neobjašnjivo otišao kući nakon toga. Ne, grešiš, kao i obično, samo ćuti i montiraj, okej? Okay? Šta misliš da si neki Spielberg, ne razumem? Bukvalno montiramo film za faks. Profesor je rekao da ne seremo mnogo, da... Daj, da radimo o nečemu što nam je poznato, tako je. Njega slušaš, a mene ne. Meni je, tačno znam kako je kad neko ne može da se izrazi lijepo. Znam to kako je kad ti svi pričaju jedno, a ti znaš da je drugo bolje. I znam kako je to kad... Kad se usereš, jel? A tako izgledaš svaki dan na fakultetu. Da, usrano. Zato što gledam ljudi koji su upisali fakultet tek da bi nešto upisali. Ali, brate, mogao si da smisliš nešto normalnije. Ne da mi se povraća dok montiram, lepim i seckam ovaj kraj film. E, mislim, ja za džabe rekao našem glavnom glumcu da se stvarno usere ugađa. To ti je metod na glumu. E, gde ćeš? Nije pauza. I da, nikad nećeš da se baviš montažom. I montirat ćeš YouTube videa za život. Ja znaš šta? Evo ti za vas lampu. I sepultura, overi ti ne mogu, keva mi na dama cura, ogradu na vodi ima obitelj. Šta? Tako ga je samo ubio. Znao sam da nećeš shvatiti poen. Ovo je besmisleno, nisi ni prikazao pištolj na početku, samo ga nije otkuda izvadio. Samo ti, evo ja ću brinuti o poenti, ti samo montiraj, ja, to je glavna stvar, znači ja sam teo da namjerno da izvrnem očekivanje gledocima. Ma ti gledaj jedan Hitchcockov film. Sve se na kraju lepo složi i ima smisla. Pa dobro. A i radimo film za fakultet. Profesor je rekao da se ne udubljiva mnogo, evo, ko krv, ovo je jod. Basta, zavisi.